Evo, kaže Gogi, žena da bude lepa. Žena je uvek lepa, znači, Arabela je uvek lepa i spremna večeras da napravi ovde ludilo u restoranu Izlog, jel tako? Dakle, da. Arabela, večeras je i koncert Goce Trženi. Sad si upravo, to jeste tapnula 11, sad si rekla, žao mi je što ne mogu i tamo da budem. Mnogo mi je žao, zato što toliko ih volim i pogotovo se na okupu i te njihove pesme i želim im baš onako, sve baš, naj. Da. Gde nam je Gagi večeras? E, pa znaš šta, varijanta je takva da atmosfera je nekako adekvatnija za live music. Aha. Očekuje se 2 sata, mislim, što je potpuno prikladno za ovakav ambijent. Tako da smo odlučili definitivno da diskotekama damo primat kada je u pitanju... Duo. Pa da. Kad je da. I to duo. Treba da bude kratko, slatko. Aha. Mislim, u suštini mi, dok smo, kažem, harali u toj ekipi, to je tako i trajalo. Znači, to je bilo 2 puta po pola sata, publika te ostane željna i eto nas opet ubrzo. Jeste. Pa dobro, neki bi rekli, čuvate se za neki veći koncert možda. Pa možda, ne znam, vidjet ćemo. Nekako se vraćaju te 90-te, čini mi se, ja mislim, jel da? Pa eto, sad vidiš ova 2 festivala što smo u decembru, sad 28. Bože, decembar je već, još nisam sresna. 28. decembar, Novi Sad. I 17. Podgorica, ekipa ludilo, mislim, ono, da. Najava je već krenula, ali, ma lepo je, stvarno je lepo, drago mi je. Da, ja sam očekivao večeras ovdje kad je bila najava, rekao, dolazi Luna 100%, bit će večeras ludilo i to, međutim, pa mi Luna je da mi... više za diskoteka. Da, Luna je više isto za diskoteke, jel da? Dobro, ona vidi, ona je sad, da kažemo, negdje i udata žena, onako, opuštenija, ovo je malo laganija varijanta, pa malo to, da se odmori od dece, možda bi joj odgovaralo to da malo sedi i uživa i sluša mamu. Ma da je mama peva ceo život, mislim, ono. Znaš šta, Luna se sprema za slavu ovih dana, tako da je uveliko počela priprema i ne smijemo da je diramo. Yes. Porodična slava, to je venčana njena slava. Jeste, jeste, wow. Da. Čekaj, a kako je? A tu je stvarno dobra sedeljka. Wow, lepo, lepo, lepo. Da. Ko tu šta sprema, ko se podelio? Pa znaš šta, njih dvoja su tu alfa i omega, mislim. Mi sa strane tu nešto dođemo, ja oko dečice uglavnom, ali Marko je tu, on. Glavni, Luna ga sluša jer on stvarno zna šta radi, on voli to, on je domaćin, on to tako uživa u svakom onom postavljenom tanjiru, salveti, specijalno kupljen sto za banket, ne znam, da što više ljudi, bude stvarno dobra žurka. Jel Marko zavija sarme? E to ne, da ti kažem, mislim da su oni onako malo... pametni, pa prepustite drugima. Pa sam misli da sam, mislim, to stvarno svaka čast, svakome ko se bakće. Inače, bila si gošća kod Tete Irović na koncertu. Ja, da, jesam. Kako je bilo, videli smo onaj fantastičan zlatan kostim. Ja, hvala puno. Pa nekako kao da smo videli mladu i stariju verziju Tete Irović, malo stariju na sceni. Uf, baš ti hvala, mislim da je Tejna karijera, ono, baš zalaufala, ne znam, na neki nivo. Pa vidi, da ti kažem, mislim da je neuporedivo i samo iz tog razloga što je drugo neko vrijeme. I glupo je da upoređujem, ali onako vizualno, energiji, može slobodno da uporediš. Ja sam stvarno uživala, bila mi je čast, publika je moja tu, što kako me najavlja tamo vodite kad me je... kao vi, tako interesao, kaže, dobro došla kući, ja kažem, mala da znaš, a već sutra idem tamo, onda opet tamo sljedeći vikend, pa opet tamo sljedeći vikend, od nove godine 4 vikenda imam sad tamo, a da ne računam nijem koncert. Tako da, vole me Makedonci, ja volim njih, zato što oni kad vole, oni vole, tako je, to jednostavno, to je, nema ono da te brzo zamene sa nekim novim, oni te vole. Da. Ali nekako, prenesu to na svoje nove generacije. Jeste. Ali nekako prolaziš ponovo te, čini mi se, tineđerske dane. Znači, predstoje ti sad, opet ponovo te muke i zaljubljivanja i svašta što zbog najmlađe ćerkice. Treći put. Da, jeste. Pa sad još uvijek ona light varijanta. Aha. Pogledala sam, nije pogledao, ali možda... Možda je to onako... U stvari, to je dobar drug. Očekujem uskoro da će to bude nešto mnogo ovoljno. Ali ti se poverava? Da, sve. Hoće sve da kažem. Tu nikad nisam imala problema ni sa jednom čerkom, zato što ja sam bila tako dete i znam koliko to roditeljima važno i znam koliko roditelji onda nemaju problem sa, ni da te puste, ni da ti dozvole. Dok su prima sve moje drugarice lagale i onda sam uvijek razmišljala, Bože, pa što dobiju ti roditelji? Da. Ta deca opet tu odu,
i urade to što hoće, mm-hmm. samo što lažu. Samo što slažu. Yes. Ništa, da. Ništa niko nije dobio. Yes. I onda sam uvijek bila više za to kako su mene moji učili. Samo ti nama reci šta god je, da je najgore, mm-hmm. samo da mi znamo, mi ćemo lakše to svi zajedno. Ovaj. I stvarno, hvala Bogu, eto, uspjela sam da prenesem na njih tu otvorenost. Jeste. Da nemaju strah. Moram da te pitam i ovo. Zorana, influencerka, je izjavila kako je ne privlače muškarci koji obavljaju kućne poslove. Mm-hmm. Šta ti misliš o toj izjavi? Da li se slažeš sa njom ili smatraš da muškarac treba da uzme dobrišnju prašinu, opere sudove, počisti kuću? Pa ja nemam, meni je mnogo lepo kad vidim ovaj, kad da muškarac uzme da radi. Mislim, ja ne znam ko je to, okej, okay. Znaš, u tom nekom dobu, tamo nekad, kada su samo muževi radili, donosili novac kući, logično je bilo da žena, domaćica, majka koja se bavi decom i ne ide od kuće, da to kao radi. Sad su se vremena baš promijenila. I mislim da je to glupo, da mislim, muškarac, ne vidim zašto ne bi uzeo i radio nešto, ne mora sve, ne kažem da treba sad, ali ja ti kažem, apsolutno nemam problem, volim, jako volim pedantne muškarce, jer onako to radi, on je sam, čisti i pedantan i to je negde, po meni, lična higijena. Rekla si da je Marko domaćin, da li je inače i čistunica, što se kaže, da li si ga zategla nekad kad dođeš kod Lune i njega tamo pa vidiš da on nešto... On uvek nešto, on to voli, on voli da mu je sve ono kako treba, pa verujte više od Lune, da se Luna ne naljuti, ali ja mislim da je tu ovaj Marko preteča. Ja moram da te pitam, inače, kad smo kod dece, Nina je bila u centru skandala, dobro. Znači sama, svašta nešto se dešavalo, kako je podnela, kako si ti podnela sve to, je to sve sada u redu? Mene ne može ništa da zaobiđe, ja sam naučila, puno sam naučila, ono što najvažnije što sam naučila je da što se bolje, onako, bolje prihvatiš i kaš ono, okej, da nekako manje sve to boli. Što se ti više batrgaš i više nešto objašnjavaš i više upričeš, ti tu samo pričajući o problemu praviš veći problem. Kad sve nekako pustiš, to se brzo nekako i završi, reši, prođe ono, koji svaki životni ovaj, period, sve to negde naš put, naše odrastanje, naše lekcije i ja stvarno se sad jako lepo uhvatim u koštac sa svim što mi dođe. Pa i ono, očigledno da svi mi imamo neki ovaj, period života, ja kažem, to je bila njena zadruga, verovatno. Da, se, sad se sad ali, ali da li je sada stekla možda dobila fobiju od javnosti? Vidim da neće ni da se slika... Jeste. Dobila je zato što nekako... Ona je u nekom momentu pomislila da bi eventualno ovaj, možda mogla nešto da se bavi javnim poslom i kada je malo bolje razmislila, shvatila je da joj ipak lepše kad je malo u legali, kad dozira, da kažem, ovaj, sve to, da. A momci? I, pa mislim. Jel mama ona obraća pažnju, jel kaže kao slušaj, mala, vodi računa? Ne, ja više nikome ništa ne govorim što treba da radi, svi najbolje znaju što žele u životu. I stvarno, ja mogu samo da budem tu da joj, kad god treba da joj pomognem, da joj se nađem, da šta god od mene može da očekuje, apsolutno, ali to su njene stvari i to su njihove stvari i to one trebaju. Ja, meni niko nije birao, ni ja nikog nisam slušala i na kraju to sam, progutalo nas je to sve to. Mnogo je tu toga bilo u tom momentu, ja znam da vi to razumete. Jeste. Ja vama ne moram, ja mislim da nikome koji to gleda ne moram da objašnjam, to niko normalno nije mogao da podnese i da kontroliše. Tako je to. I tako i ja sam se u tome svemu izgubila i hvala Bogu pa sam se pronašla. Hvala Bogu, vidimo te nikad jaču, to, nikad lepo, jeste, tako da je to mogu biti. To, hvala vam na to. Naravno, sad samo korak nazad, ovaj, kako se zove, reci mi, molim te, koncert, sad ćemo malo ova estradna pitanja, koncert Tanje Savić je bio nedavno, jesi li ispratila i kako se čini, eto, posle 20 godina pojavila se Tanja u areni? Pa divno, ja Tanju mnogo volim i ona je žena borac i ona je vrhunska pevačica, ima vrhunske pesme i zaslužila je. Zaslužila i mnogo mi je drago da se Tanji sve ovako lepo dešava. Da, nisam te vidio da si bila? Pa nisam, nažalost, mi toliko... Ja, evo ja ću reći za sebe, da ja toliko imam svojih ličnih obaveza i putovanje su mi obavezna vikendom. Mm-hmm. Dođem sebi ponedeljak, mi treba, verujte da mi treba. A ovo je bila subota. Mora, uhvati me takav umor da mora, ne može organizam da izdrži. Odmorim, e onda kreće unučice, čerpice, ja ne mogu bez toga, mm-hmm. ne mogu, ja jednostavno kriziram, hvala mi. To je moj prioritet dajem
tome. Znači, to je moj kažem, to je to. I sve, ako ima vremena za ostalo, ja ću, ali da to bude nešto što ja kao stavljam mirno pre svega, da sve ostalo, društveni život, mislim, ja stvarno živjela, ja stvarno i proputovala i da živjela se i izlazila i, da kažem, harala ovim Beogradom i privatno i poslovno. Ja nisam toga više željna. Ja, nije to više kao nekad, nekako je postao Beograd drugačiji život. Ja sam stvarno za neku, više za neku kuću varijantu. Kako se Andrej nosi sa tim? Isto. Da i on negde, njega možda gledaju kao deo svoje familije. On je od početka, od kako smo mi zajedno znao, on je baš bio načisto s kim ulazi u vezu i ja nikad u životu nisam malo probušta te vrste, ono neka ljubomora što pita da kao ništa mu nije jasno, nešto kao njega zanima. Njemu je samo jasno, ja idem da radim i to je, pitam ga naravno ukoliko sam tu negde i interesantno je, ponekad poželi da se pojavi, ide sa mnom, ponekad kaže izvini, ostanu večeras, ono kao, lepše mi nešto da izblejim kući iz tele i ja njega razumem, mislim, on je ono... Porodičan tip, to nekako da kažemo... On je čovek koji je zaljubljen u kompjutere, mislim, njemu je to i struka i ne znam, i ljubav i hobi. On, a tu ima da se uči 24 sata. Kad uđe u nešto svoje, on je jednostavno ono, svoj na svome i sve ovo spoljno je njemu kao, znaš. Jeste, jeste. E sad, htio sam da te pitam, nekako mnogi priželjkuju povratak Milana Stankovića, kad smo već kod Zvezda Granda, Tanje Savić i ostalo. Da li si se umeđu vremenu ti videla sa njim, srela, čula, ništa, niste u kontaktu? Milana, ne pamtim kad sam ga srela zadnji. Ništa. Možda na festivalu nekom Pinkovom smo bili zajedno. Ali to je bilo. Ali to je bilo davno, yes, da, kad je on baš... Boga mi 10 godina. Da. Šta misliš, šta sam tako povukao? Šta je razlog? Zapravo, ovaj posao je jako težak, mislim, svi mi to znamo. Mislim da je upao u neku mašineriju koju se nije snašao i pronašao i to je ono što sam ja, recimo, uvek izbjegavala nekako i puno puta pomislim tako još šta bi dala da pripadam nekome, nečemu, nekom tako gigantu da me vodi. Onda posle shvatiš da to nije baš tako kako izgleda. Da. To je jednostavno, znaš ono, znaš kad ti svoj gazde, kad ti možda kažeš sad ja idem sad lepo na odmor 10-15 dana, sljedeći vikend mi neka ono, eto, ko blejmi se, ili možda bi malo da skoknem do mame ili ne znam tamo, ne znam, lupam. A ti kad si u nekom potpisanoj nekoj varijanti gde si, jeli ono... Da, jasno. Mislim da se on tu nije dobro osjećao i da jednostavno... To je moje mišljenje sad, možda grešim. Da, jasno, naravno. I samo još za ovo, znam da si sa Karleušom dobra. Prvo mi reci da li si kupila parfem i da li ga koristiš? Ja ga još nisam videla. Ja sam u par neki Lilija pokušala da ga nađem, baš mi Luna bilo za ono, mama, kako li miriše, rekao, ajde, ako nađem, uzet ću ti, ja ga još nisam videla. Super miriše, da. Ja koliko vidim da se to ludački prodaje i ne znam Ne, ništa. Bar ga ja nisam našla, u dva Lilija sam bila. Mislim, pretpostavljam, možda da online nešto ima. Verovatno. Ali nešto sam bila u momentu čula da je i to se čekao neki drugi svakako planulo. Ali vidim da je pomama i da je razvalila i bravo. Da. I samo kad smo već kod nje pitaću te da li si čula možda izjavu Zorice Brunslik u Amidži show koja je rekla da je Kemiš odlepio na Karleušu i kako je rekla, beše da bi otresao valjda tako nešto, da kad bi je dohvatio on bi otresao, to je Zorica izjavila. Pa ja ne bi to da komentariš, mislim... Šta misliš o toj izjavi, na primjer, eto, jer to je show biznis? Pa verovatno jeste. Da, koji, ono, ja lično ne smatram da sve treba da uđe u show biznis, ali valjda jeste, možda jeste. Da, super, ej. Mi ti se zahvaljujemo i... Hvala ti puno. Da ćemo se vedeti na nove godine, još koji puta pa da izreklamiramo neki na novogodišnji nastup. Obavezno. Ajde, dođite u Novi Sad. Hoćemo, naravno, za tebe uvijek. Stvarno dobro. Hvala puno.